Pozdravljam život jer sam shvatio suštinu, da nisu bitne stvari već što ostavljaš za druge, da samo zdrave glave možeš ostati još duže. Iskren prema sebi, besmrtan za uvek, jer kad niko neće, rodi se ideja. Od temelja sve trulo mora da se menja, i to je moja želja, da sva nova pokolenja plove pravi putem, lakša za tonu poniženja. Nisam do siteja, tribu sam iz geta, nisam čito mnogo, ali jesam koliko treba. I sad neko smeta, što nisam prljav i bedan, umem udarce da vrati i dodam im još jedan, pa nazad na početak, jer ovde sve je stalo, ovde laži su realnost, okruženje sramno. Dok ne promenimo svest, jacivat ću se stalno, nema predaje povlačenja, za mene to je strano. I pre svega, posle svega, jedino što svima treba BS, BS. I pre svega, posle svega, jedino što treba, to je BS, BS. Još uvek sanjam mračne oblake da prolaze, još uvek mislim kako jedna reč promenit će sve. I ono